Sinovi moji moćni rangeri, dobrodošli u... Šta? Rust Raid. Pokušaj 1. Mate i Strahinje idu napred, ja idem pozadi, ja sam najlošiji od svu decu. Inače, veseli dečaci su u pitanju. Nemoj da pišeš poruke dok idemo u raid, bre čoveče. Pišu mene, ne pišem, ja. A nemoj da pišeš, držiš pušku, jebate. Opa! Viber, Viber. Stop! Joso želi što ne mora igrati s nama sad u raidu. Ladno sam se istripao da ti... Stavio ovo leste u quick slot. Jesam. Ladno sam se istripao da ti na znaku piše stop care. Ajde, vidimo. Ajde, jebo, gde sam ovo našao da snimam sad, kurac. O, zaglavio sam se! Dobre. Idemo. Prošao si. Jesam. Znači, taktika je stavi leste i što brže unutra. Idemo... Idemo po sistemu divlja kuće. Plan rovac C4. Eno ga tamo. Inače, sinovi su juče ostavili otvorena vrata. Ako nas sreća posluži, bit će otvoreni još uvek. Vamo s ove desne strane idemo. Može, može. Vamo stavim ljestve, da. Pazite na trepove. E, da, pazi. Vidi, nije aktivirao neko, nije? Lik farma. Vidim. Ćemo ga pucat? Otrče dalje, otrče. Možda je to drugi, neka. Ko? Puca njega ovaj lik. Nije, puca gore sa kuće ove, brate. Pa znam, rekao sam. Na kući je gore. Postavljaj lesi. Ajde. Cepe gore, ja pokrivam, ajde. Sam se umiri sad. Op, pao sam dole. Nek neko gleda aerodrom, da ne dođe ovaj lik sleđano. Gledam ja aerodrom. Ja sam oko baze. Okej. Ti čekaj tu, mate. Nema nikog oko baze. Ja pazim. E, neko priča. To. Imam dvije bombe, što mi da roknemo? Ne, još ne. A, hoće da budemo prijatelji. Prvi puca rano. Brat, ubijte ga, izgađao sam. Mrtav je. Mrtav je. Ne, mene se ne mora dignu, mrtav sam. Gotov je. Ne dajte da vas zatvori unutra. Valjda neće. A, zabogao sam. Ajde, lutaj ovoga, ja lutam ovoga. Ima pušku. Shotgun sam uzao. Imamo neki ključ. To je ključ od kuće, verovatno. Ja pazim vrata. E, pazi da vas, da se ne zavljati. Otkriću sam vrata, ubazi me. Opa! Još jedan lik. Čuj. On je zarobljen, ne može da izađe, u mene je ključ. Otvaraj, ja ću da pucam. Ne otvaraj još, aha. Dočekaj. Zarobili smo ga. Ja potrči nazad. Da on požuri, mati. A jebi ga, pizi materinoj sam. Neko je oko bazi dole. Neko je dole, ispuće, da. Ne vezi, ja čekam. Pokrivaj tu stranu. Uzmi od tog lika sav taj armor, bog te, ispucao sam 20 metaka u njega. Uzao sam sve, braće, ali bez brige. Ajde, ja stojim ispred vrata napolju. Ja čuvam ova vrata ovde. To ti s puškom! A! Gotov je! Gotov je, ubio sam ga. Završi ga. I leči se, ako si jeban. Gotov je. Još jedna puška. Ima žuti neki armor. Jel ima žuti armor? Nije ništa ima na sebi. Go je bio. Okej. Go je bio. Ja imam 81% health-a i dobro je. Dobro je. I ja imam dve puške. Ja se lečim. Ajde. A! Shotgun imam, jebote bog, do jaja. Imam armor za tebe kad stigneš, ajde. Okej, trčem. Pa sad sam neobično 50 AP-a. Nekaj, samo polako. Tišina sad da čujem. Vidim vas. Vidim te, jel to ti trčeš između hangara? Između hangara, da. Dobro, ajde, cepi. Ajde, ja pokrivam ovde desnu stranu, nema nikog. Da nisu oni u ovoj kućici male pored? Nisu. To je Raidana. Ajde. Tebi još čeka ovaj armor ovdje. Okej. Ajde, imam ja jedan armor, ajde. Kad se ti opremiš, onda idemo dalje, ajde. Jedan lik je još unut, u centru bazi, ja imam ključ. Sad ću ja da ga, sad ćemo da ga razjebamo, imam ja šotku, brate. Sa šotkom ću. Čekaj. Penji se, ulazim. Vidi, morate ga pucati s vanjske strane. Drži ovo, uzmi ovo od mene, evo ti armor. Možeš ga ti pucati. Evo ti armor, evo ti pantalone, evo ti vest. Evo ti duks,
Evo ti talone. Ove kupe armore i stavljaju na sve. Ovaj water pipe shotgun da ga ostavim, a? Ili ne, da ga bacim? Lik vas nišani, tako da... Odakle? Evo ti armor. Odakle nas nišani lik? Pokupi armore i obuci. Tagni se dole, mate. Samo sekund. Drži kontrol, sjebat će tu. Drži kontrol. E, ja čuvam vanjsku stranu baze, znači na mene ne računajte unutra. Da neko ne uđe, da nas ne zatvori. A? On je ovdje unutra. Imaš znam, li... Znam, ja ću ga ubiti. Imam ja shotgun. Smakni se. Gde ćeš ti? Makni se. Beži odatak. Idem ga ubiti. Odakle da ga ubi? Ako gleda kad te mate, reci, ja ću otvoriti ova vrata i izašetit ću ga, dobro? Gleda. Čekaj. Ti reci kada krene. Čekaj. Mrtav, treba mi medicina, hitno. Samo sam ušao da govorim. Baci brzo, 10 HP, umreću opet. Nemam šta da ti dam, brate. Aj, nek mi neko nešto baci, imate li? Imate li mesa? Neko ima mesa ovdje na ovim likovima. Jeba. Neću. Nemam ja ništa. Bleeding. Jebi ga, kako nisam. Udaraj njega, bre, možeš od njega dobiješ meso, bre. Imaš sekiru nešto. Ja, mislim da neću stići da tek tamo je bandage. Da ću umrit. E, kurac. Da ću to se dignut. Uđi unutra. E, wounded. Okej, dižem, dobro je. Ajde. Idemo dole. Ajde. Silazim. Još Mrtav. Mrtav, bravo. Smo u cilu bazu, ovdje su sleeping bagovi. Da zatvorim vrata. Cilu bazu. Jedan dole ne kempa, ja zatvaram gore vrata. Idi zatvaraj vrata i odo dole. Ja imamo sam. Sve imamo. To je to, brate! Kempajte dole sleeping bagove, oni će se resetiti. Nek neko kempa s menom, imam 5 HP-a. Šta, da jebem? Mate, leči se, evo ti. Čekaj, skupinu ove sve stvari ovdje. Evo ti, bandage, bacam ti, leči se. To ti ajde, treba da uništimo sleeping bagove. Evo ti, velika medicina, leči se. Leči se, drži, uzmi. Bacio se ti dole, jebo sad loot. Nema veze, ne može on da se spavne s oružjem, možda puši kurac. A, ovi su puni, brate, ovi su puni. Ajde, uzimaj se. Sve ovdje lootali. Gledajte, na ovom liku, municije, ko ti srce želi. Uzimaj sve, ovaj crossbow ću da mu uzmem, 2 komada. Imam jedan bandage. Što ovdje ima, opet, da uzmemo crossbow ili ne? Ne. Ne znam što ima ovdje, ujebote bog što je ovo. Pantalone, može pantalone bolje. Farmerice. Evo, uzmite ćeš jedan to da imate, to je vrata, verovatno. Evo, ovdje morate naučiti ove stvari za kreftat. Da, evo, ja sad učim sve što mogu da stignem. Ovaj dalji boks. Ovo ima još jednu pušku, to ćemo uzeti. I ajde im uništimo sleeping bagove. Sve što je sranje, sa njih bacajte, dobro? Negdje spavna. Da. Ima crvena majica, neko hoće da uzme. Mate, koliko health imaš? Uzmi pantalon i majicu. Uzmi pantalon i majicu. Donosim ti hranu, evo ti hrana, mate, jedi to. Sve smo im ispraznili, a? Možda se autorizujemo ovdje, brate, za gradnju. Ajde im zabagujemo sad ovo sve. A da uništimo sleeping bagove, šta ćemo? Ja ću da uništim, brate. Pokiraj me samo, sad ću ja sa sekirom koliko mogu. Udara. Imam ja sekira, samo udri. Daj. Spremi mi ovaj na kraju skoro, samo ću jedan izgleda da uništim s njim. Sjebemo im. To su glupi likovi, stari moj, sjebali smo ih svjetski. Daj drugu sekiru, spremi drugu. Što sam ti rekao, strali, samo nam treba jedna Merdivina i to je to, bre. Da. Daj sekiru mi spremi, sekiru drugu, daj sekiru. Evo sekira donosim, evo ti. Jedna, evo ti pickaxe, udrši moć. To daj. A ova sekira si sjebala, uzao sam staru, znači ovu treba da uzim. Ok, se ovi cari ostavili si blueprintove ovdje gore, hvala. Nema veze, sve uzmi da naučimo. Jesi ti izlečio, mate? Da, ali vidiš, ovo mu nije primarna baza, ovo mu se zove Airfield ova. Znači imaju nekoliko baza, za ovo su se sjebali. Ja sam na nekom liku našao mapu. Dobro, je li ima još neka vreća? Pazi, ova vrata mogu da otvore, znaš, ova vrata su dole. Znam. Pa pazi tu, ne okrenut se leđima. Čekaj. Šta imamo tu gore? Je li ima nešto uzeti ovdje? Ja vidim na mapi da im je ucrtana jedna baza. Uzmi tu mapu. Kasnije. Tu mapu uzmi. I tu ćemo da ih sjebemo, ovo sve bacam, ne treba mi. Tu mačetu, thanks. Šta ima odbore? Ili imaju blueprintove još negdje da učim? Laba. Kamen, koliko ima kamena ovdje? Water pipe. 506 kamena, ponećemo to šta.
Kako su glupi, jebao te, bo. Znači, kako su mi sjebali. A ovo gore si ti beše zaključilo, tako? Da, da, ali ima ključeva tu još, pa ako... Imam šotku, brate, imam šotku. Kako smo ih sjebali, brate. I što najbolja stvar, sve smo ovekovečili. Raid je trajao 10 minuta. Ni toliko. Jeste sve dole ovjerili? Da. Da, sve što je važno smo uzeli, ovo su ostale sranje. Možemo da palimo, a? Rale, znaš što nisam pokupio? Da. Metal chest plate. To je moguće. Moguće. Ja sam pogledao sve što je interesantno, uzao sam ovo sve. Ima ovdje da se jede nešto, čekaj da pojedem. E, treba neko da jede. Ima dole i u ovom boksu još za jelo. Ja sam pojao. Imam ovako recepte za laternu, veliki furnace. Ovdje ja imam. Floor spikes, to ćemo mi. Large medkit i laternu, kome treba. Meni ne trebaš ništa, ja imam ovaj. Kažite jeste samo kad krećemo. Samo malo provjeriti još jednom sve likove i vraćamo se nazad. Ima na ovom liku još jedan ključ, tako da možeš ti taj ključ uzeti. A to je ključ od tih gornjih vrata. To je ključ od gornjih vrata, to nema veze, brate, to je. Crossbowovi nam ne trebaju, tamburica nam ne treba. Ili ima nešto u peći, pogledaj neko furnace. Ček da vidim ja. 20 metala, može. Dovoljno. E, trebali smo da uzemo jedan wooden sign onaj, pa da im ostavimo poruku, brate. Ja mislim opa, da to... Opa, ko otvori vrata? Ja. Idemo, ajmo gore. Pokus. Mnogo smo se zadržali, brate, idemo. Ček da ja izađem. Ajde, zatvore vrata. Sada nije zatvore vrata, zatvore vrata, bre. Da ne mogu da koristiti. Nemam ključ. Ko ima ključ? Dobro, ne vezi. Imam ja. Zaključaj vrata, ajde. Mogu pa njim dole dođu. Pa da, ajmo. To je idemo to. Idemo do baze sad. Ajmo, dvojica nek silaze, ja ću pokrivan za sad. Gde drugi? Ajmo. Cepi. Može, a? Idemo. Dobro. Pazite, mina pored, nemojte se zajebati. Dobro. Idemo nazad u bazu.